Pozdrav youtuberi, danas igramo Skyforge. Evo, prošle 10-ak dana, šalim se, nije prošlo ni 2 dana od kad smo snimali zadnji put. Ali to je sve za vas, dragi moji, šalim se. Sa nama je danas moj dobar drugar, Johnny, Baja 2, drugi Baja, Bajica. I tako, malo se mi igramo danas. Radit ćemo dungeon, pa da vidimo šta nam se... Da, šta nam se sprema ovdje. Sine. Kako dobro izgledaš. Prijetno mi je bilo, brate. Prijetno, brate. Hvala. Ovo kako je seksi ovaj monster, brate. Vidi ga. Ja bi ga karo. Brate. Za neke velike pare. Koliko? Bar 20 evra. Okej, Idemo, a? idemo. To je to. Cepamo. Cepamo, brate. Samo natural. To si. Opa. A? Si se uskilao? To je to bilo, brate. Zeb. Reci mi da je to bilo zeb, brate. Naravno da je bilo, samo ti si retar, treba da ga držiš dugo. Fuck. Ja nisam znao, brate. Stvarno ga nisi držao dugo? Najstvarnije. Nisam znao da je hold. Probaj G. Da. Šta? Nije ništa uradio. Alo. Vidjet ćemo šta je. Imaš execute magiju. Koristi je, kad su na malo health. Jepa. Samo izbjegao je raketu. Evo to. Znam ba, Ja. A šta ako ih ne egzekutujemo, oni ne umru, a? Umano, brate, ne loš. Lepše izgleda. Beži. To. A, man, šta je? Bra, vidiš kako se pojavljuje brat? To ti je ne, to ti je charge. Gle sad, evo ti ga zed, i vidiš, držim, brate, i gledaj šta radi. Sik. Sik. Bolest. Znači, mogu jedno da se skoncentriš. Nađi mi slabu tačku. Umiram što opasno. Cool. Šta je cool? Ne znam, pročitat ćemo posle. Samo stavi Ja mislim da ih ovo healuje, brate, tako. To klikni. Da se healuješ. Evo to. Sad, brate, dvojka. Ali kapiraš da, brate, da ne znam šta treba da se radi. Nije mi jasno. Trebaš da ih ubiješ, brate. Ma neće ja. Ali vidi, healuje se baš. Vidiš ti što im narilo. Kako se lepo, brate, fokusova. Ladno se niko ubio, brate. Znači, Allah. Ali lagano. Biraš se ne. Aha. S tim što imam shield, da ti probao. To ne trebalo se desi. To ćemo... Biraš to posto, pa što ti kažem. Ma veruj ti meni. Šta je uradio? Vrate moj. To si tako radi! Jebem ti, ovo je opasno bilo, majke. To je to, maće. To je to, bać. Cepaj samo god. A, ti igraš. Što bre? Pa.
Ali moraš da mi uputiš, brate, kako si ih cepio, onako. Skill, brat. Skill. Fragment. Ja moram da završim večeru. Ti samo cepio, brate. Samo si ne čurio. Veselo. Samo miši. I onda cepiš. Treba si je da baciš. Sad ću. Bacimo je. Oooo. A, jesi vidio? Opa. Maća. Cepaj, cepaj. Hvala. Zajebano su ova dečica, ono. Ovi nisu Jer toliko strašni. ovih ima 50-ak, brate. Razumeš? Onda su zajebani. A kad ih ima 20-ak, onda su malo lakši. Kapiraš? To je logika, brate. To je to. A kad ih ima 3, onda su baš teški. Onda su najteži, brate. A logika čista. To Mozart izmislio. To tako mora i treba. To je Mozart izmislio. Da. Pre 3 godine, brate. Koji Mozart? Onaj Palmin drugar? Da, bre. Ima kladionicu. Na Kotaša. Brate, ajde kotaša s nama. Nego svuda po gradu. Cepaj samo tim. Oooo, sine. Ujebe. Ovdje ćemo stavimo sad muziku, ne? A? Muziku ćemo da stavimo, ne? Stavit ćemo. Znači, Kuda idu ljudi kao ja. ne možeš to da staviš. Autorsko pravo. Koja, brate, autorska prava? Nemoj tako, to je Lukas, brate. Pazi da ne padneš. Ništa, What the brate. fuck, bro? Alo, opušteno, ja znam jumping, pazi. Ups. Šta sad, ba? Cirko, brate. A, mogu Ništa, da- mi smo Bog, brate, razumiješ da smo besni. Znam, da go rekao, brate, da neće tamo da se spomenu. Mnogo smo 5 sad, Što brate. sam voda, brate. Nisi, brate, voda Nisam ne neće načuo. brzo, ono. Znaš, sreći čovjek je ugru. Strepila ga srča. Sve kako sam se sjebao. Kako to bogovi ne mogu da lete, brate? Beži, ne možeš. Da, možeš. Brate, znaš kako? Eliminate. Ću ga popucam, znaš kako? Oculist. Eliminate. Scissors. Juče sam bio u kafani. I kako bi Mnogo ludo. se smuo, nešto. Ma sve, brate. A? Sve. Sve? Aaaa. Kako bilo? S kim si bio? Sve. Sve mi ste rekao? Jel? Sve. Adman. Jeli, s kim si bio? Amin. S ovima... Jel? Amin. Man, ne staviš. Znaš da ne znam uopšte šta radim, brate. Brate, biješ ih. No da, ali generalno... Pa generalno, brate, biješ ih. Beži! Uje, primio si 8 damage. A, su me ajde ljudi. Ako, brate. Znaš su me na redu. Sve za ljude. I ovo ve, ne mogu pravo da... Na sve za ljude, brate. Ujebote. Kad budemo nabavili kameru, brate, onda više neću moći da jedem i da snimam. To će baš biti fora. Da vide ljudi kako sam majstor. Čoba. Pravi baja, brate. Pravi. Prosječna doza. Upadeš ili. Ali ne dovoljno dobar. Prosjek. Isto. Ujebote, šta sam mu sad napravio.
Da li si vidio? Ujebote, setnu si ga na komade. Sam si zjebao, brate, ja sam uopšte ne bi igrao. Ja isto. Gledaj kako sam bio. Bum bre, čao, poz, dolazi dole, sve sam sam. Prc, bajo. Ćao, poz, dečko. Šta sad? Ćao, zdravo. Stojim, a? Idi... Ne, trebaš nešto eliminated Oculus. Pa sve sam ih opio, a možda treba još Evo, brate. Moraš da ih seckaš. Brat. Ljubi, brat. Šta? A sad ćemo ajde za gledalce. Finisher. Za gledalci? Dragi gledalaci. Gledalaci. Lep pozdraviš. Ja finisher, da ti gledao. Evo ga, palen. Čeka fragment. Čika palen. Vidimo što su. Skeniraš me. I Johnny, kako ti se čini prvi utisak? Drugi utisak. Može, brate, fino. Može da prođe, a? Može. I ja bi igrao, reci ti našim dragim youtuberima. Pikovi, a? Eto, čuli ste ljudi? Ali teško, brate, komplikovano, znaš. Pa, nije sve za budale, bro. Beži! Alo? Evo ga, Johnny protiv Big Daddy-a. Ku, brate, ku. Vidiš da ti kaže čovjek. Ku je, brate, real, ono što ti shield, brate. Jesi ti lud? Ma jes, sad ga imaš, brate, stakovanog. Dešuj se samo što više kad te napadne i to je to. Deš, to. Sad Z. Ne, beži, ujebem ti majku. Beži. Dvojka. I beži, deš. O, sine. Znamo će si. Deš. Ja sam ti, brate, dešavanje, kažem ti, u Guild Warsu u studiju Maxim. Nije to isto. Brate moj. Deš. Dvojka pa četvorka. Dvojka pa četvorka. O, brate. A dvojka ništa, zaboravim, evo ja ću. A šta, i to je neki kombo, a? To nije kombo, brate, to je shield, brate, to moraš da imaš uvek aktiviran. Da ne bi primao demagi. Pazi, brate. Danas mi usporen nešto. Usporen sam skroz. Nisi se naspao, vjerojatno. Loše spavanje, jo? Pa znaš da sam uspio 7. A ljubavni život. Istina, brate. Šta si rekao? Rekao, ljubavni život. Šta ćeš? Koju poruku poslati? Tu mi ne ujede. Ja. Viš kako si ovom se slašilo mučenje. Deco, idite napolju, igrajte se. Idite napolju, ruča večer. Pusti, moraju bibera da vide, alo. I Justin! Ali isti je, brate, Justin Timber! Što je? Ono, brate. The fuck, ko će gaš? For the studio! You're dead. Brate, što je umro u vazduhu. You're dead. Šta si očekivao ti, majke, što si me tako razočaran pogled? But we are unbeatable. We are unbeatable, motherfuckers. Kako mi je drago. Jao, brate, znaš šta? Jel vidiš isto što je? A nije. Ja sam u Keniju treba istog onog koja što sam... Ne, brate, jednom ubiješ sranje, za ovo Znam ubiješ. ih da si ubije sranje. Jednom za ovo. Jednom strane za... A šta, ne moraš da ih ubiješ, a? Shipwreckage. We will see what Što sam happens there. Of course. Makaš za uveju, presence. I drži dugo Z.
Pa sad ovo. I will teach you something. Čekaj. Levo. Bum. To sam radio malo pre sve vremena. Levo, levo, desno, desno. Bum. Ne. Levo, desno. A i to sam. To kad promašim. Kuja. Ja, šta ti kupi? Sad ćemo pogledam šta je. Ali ti ne znaš u suštini. Ne, nova magija, nismo pogledali. Ne, nisam pogledao. A ne smo. Ajde tamo. A nisam pravila. Šta? Ne sam školovala, to. Kako Ne sam školovala od prema. Kako je to vremena pa to sam. Evo ga style room, jebem ga usto. Da ga jebem. Ajde, brate, nosimo kravatu. Abilities. Kaže, your ability do not consume righteous anger when used on the holy ground. Only one area can be created. Oh shit, this is Jesi good. nabavio ove Action Man neke? Brate, ima ga Ovo Action svega. Man? Ima li ga svega, brate? Action man. Action! Ja razumijem što si imao onog, brate, Ajde bez komentara. mentalno izazvanog, brate. Sram te bio. Ali ovo je kritis, brate. Gangeritis. A što bez komentara? Pa ne možemo da pokažemo, brate. Aha, kako imamo Kažem kamernicu. bi bilo. Da, inače Sala ima... Sad ćeš da vidiš, mentalno brate, izazvanog sad ćeš da vidiš zmaja kako- u sobi. Sad ćeš da vidiš kako se... Koji je, brate, ptica ovo. Da si spreman, brate. I ti sve vreme koristiš iste magije. Levo, desno, pa levo, desno. Ne, brate, ovo je skill, brate. A, skill. Živ. Veruj ti, brate, svom. Ja da ti kažem, tebe će ovo zakolja ako nastaviš ovdje. Da. Misliš? Dobra, ajde, pali šta ti kažem. I ja ti kažem. I dalje nismo prošli više radili. Za vez smo. Jesmo. Ali za vez smo čitali, nismo Ne. za kup. Za vez smo čitali. Ali kuje je prije samo hot, kuje kao, aha. hot button, brate, kako se već kaže, za isto Ono magiju. kao kompa. Ma da, bre, za isto Brate, magiju. da, urećeš. Brate, neću umeti. Kad sam ja tebi rekao da ću umeti. Što si mi dobro toliko. Razumeš? Razumeš, brate. Znaš zašto? Ja ne znam Zato kako što- ovo da ubiješ. Zato što sam ja način. Možda se predaš. Misliš? A šta ako se ne predam, brate? A, urećeš. Evo, vidiš. A vidiš ti svoj health? Ne vidim, brate. Ćaros. Ali kapiraš da ova struja, brate, me jebu Pa znam. u muda. Iz drugog puta, brate. Druga sreća. Šta misliš, brate? Pa, ja ti kažem, to si ti zagorio, brate, kad sam snimao rekao. Hoćem da ljubim. Šta? Ko na mol. Kisses. Tu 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 tu. Evo ga baja. Kako si opasan. Aj se vidi. Sad se uplaši. Jesi u Kenju, brate, prema. Da nisam, brate. Ono pravo. A da se odmakneš ti od njega, šta? Ne smeš da se odmakneš, brate, jer ja nemam. Beži sad. Imamo shield, brate, dok nas prska time. Vidiš, ovo je sporo sranje, kapiraš, ono samo uleziš. A, brate. Brate moj, pa se Što do. ne kažeš odmah? Šta je to, brate, šta je to magija? Ko to magija, ali? Ko to magija? Ti kažeš? I don't know. Šta? Ti bilo nešto nešto. O, Sad ću beži, pucao, sad ću brate. Šine, ovo su je real, brate. Ra! Tako da ti baš neki magiji koji ni ne znaš da imaš. Ne znam, brate, to su combat manje. Opa. Beži, bre, od mene, manje. Druga magija na kombo je ono da baci, brate. Au. Ovo je već zajedno. Brate moj.
Stvario si drugare. Tako, Fuck, brate. Pa da, brate. Kako ne. Ovo je zajeban bosić, brate. Kapiraš? O tome se radi, ne o... Tam mnogo Nisi vole trebao- baš patika za to. Samo ga cepio, brate. Sad ne možeš ništa. Četvorku. Čekaj, polako da što. Ajde Sale, možeš ti to, bravo, bravo! Bravo, Sale, kako si to fantastično uradio. Bože, me sačuj, sad sam zvučao po Si kada mi vidio, brate, Nikola. Nikola, šta radiš to? Ono sranje, brate. Nikola, di sa ti ja majka? Ne bre, pokazat ću ti nešto nenormalno, vede retardno. Već se zabrinula za tvoj... Četvorka, brate, brzo. Mora da se healuješ po hitu. Jeste, da. Ili ne, Tako da nisam. A šta je, heal skup ko... Heal je skup, brate, ko govno, razumiješ? Govno, brate, najgore, ono. A znaš šta je najveći problem, što mi imamo još ceo minut do... Stigni me, pičkice! Pa hoćemo ovom prilikom da najavimo Guild Wars, brate. Najavi. Ništa ljudi, radit ćemo pregled Guild Warsa. Sada ja smo pre recimo godinu dana počeli da igramo Guild Wars 2. Tako da, Jeste, da. to neće biti ovako kao first look. Jeste, da. Ali okej, onako pokazat ćemo vam osnovne stvari u igri, šta treba radite, šta I ne neosnovne. trebate. Neosnovne isto da dosadno. Pošto ih ima mnogo. Ima dosta dosadno. Fuck! A stvarno si You debil, motherfucker! stvarno si debil, koliko mu ostalo ti koji? Ajde, treći. I tako, pa ostavite u komentarima ovog videa, ono, ako ste zainteresovani za tu igricu, za bilo koju drugu, pa da... Ćao, momci. Sad će sada javno da se izvini što je konkretan umro. Konkretan, 2 health ostavio. Health je neki Šta treba da kažu? Kaži, izvini se ljudima što su gubili vreme da kada je ovu prvaštinu, Brate, veruj mi. tvoj idiotni. Sad ćemo da ga ubijemo, brate. Gde si mali crni čuknut u glavu? Ford Srbija! Kec. Motu! Viš, već si mu skinuo, brate, pola health. Ali on je meni. Ali on tebi nije. Prcno me, brate, razumeš? Da, to znam. Nemoj me! Reci da... Prska, brate, razumeš da prska, brate. Sad, brate, ako ga ne ubiješ, Sad će ga ubiti, brate, ne znam si ja... znači, Ja, oduzimam, mogu da ti bacim u džuka. brate, ako ga sad, evo ako... Evo, ako ga ne ubiješ, Evo, ja da- mogu još logre, savršen pokolim neko. Može, brate. Biće giveaway, brate, dinosaurus ako... Da, jedan s rahitisom, ne, s artritisom, drugi, brate. Sa gangritisom. Drugi mentalni izazov. Ako ga ne ubijem, brate, skačem kroz prozor. Pogri, sad ćete pustiti. Snijam vam, brate, kako skačem kroz prozor, evo. A, nije. Ako ga... Moramo da povećamo ulogu, brate. Šta je to, brate? Dajmo ovim monstrom. Razumeš, brate? O, fuck. Jebote. Znači, već je bliže... A fazon nije ako ga pobediš, to isto dajemo. Brate... Da bi si ih predavao. Brate, ja ne znam sve zmajeve, nemoj Ali tako. rekli smo, nešto govorili. Znači, brate... Ne, moram da podignemo ulog. Razumeš? Slušaj šta je ulog, brate. Znači, ulog je, ako ga ne ubijem, skače kroz prozor, brate. Znači, ali ako ga ubijem, brate, ništa. O, jebem ti ja sve da ti jebem. Juri me, pičkice. Dođi mala. Ti ki Ajde hoćeš. malo dođi sa mnom da poigramo, da se veselimo. Dođi A sine, vidi ga ovako, da se se... spusti onako automatik. Pusti se, brate, da ga puši, da ga razumiješ? puši. Krene da ga dući kao i onda beži, brate, razumiješ? Onda misli da je opasan, brate, u stvari je govnar mali, brate, koji... Kako si gazio, pišeš po sirotinju. 4. Ne, dobro. Uf, prcno me, brate, si vidio? Prc. Juri me... Mamu Reci ti koliko bi bilo jebem. erotično da ovaj lik ulazi ribi i da je kao... Brate, da je bocno malo u Ti picu. ispunim mojim plavim laserom, maco, a? Koliko smo bolesni, brate. To si ti si bolesni, što je. A što se ja, ti si umro na
Znači, sad ti se približava i tvoj trenutak, brate, kad treba da zablistaš i da umreš. Misliš? Brate, ali ako umem ovdje, ja ti kažem, ja ujebem tim. Ćao, ne znam, ali... Meni u stvari cilj da ti izgubiš, tako? Ma znam ja da ti mene voliš, brate. Ne, brate, volim ja tebe, nije to problem, nego ovi, brate, su mi baš trnu oko i... Ma verujem ja tebi. Klik mi se bilo. Gledaj se ovo. Verujem. Gledaj se ovo, veruj ti mene, brate. E, viš koliko skide, makenjaš. I šta si mu uradio? Jebo sam to. Šta si mu uradio? Šta si mu uradio? Devojku... Jebote, volio si devojku, ne? Klonju. Na svoju. Još hvale, bre. Dobit ćeš pun kurac onih brojeva dole. Onih. Pa da li je moguće? Jeee! Šta? Cijel ovaj trud, ni za šta, brat. Za jedan običan prstenčić, manu. Ovo se... Dobro, brate, završili smo, to je važno, sve ostalo je ne Dobro, bi. možeš... Vodio sam... Pa, ajde me samo skočiš, molim. Opet. Nemoj opet. Bangladeš Balnori. Dobro zaradiš. Get the last crush. Što ih ne ubiješ? Zato što nisam u mogućnosti. Brate, trebali bi da smo srećni, a nešto, ja ni ti nismo srećni. Pa zato što, brate... Ubili smo ga, brate, ali ubili smo. Baš sve. A misliš? Šta Pa je vidiš, ovo, fragmenti brate? sijaju, brate. A, sijaju, brate. Pa ali nismo znali da sijaju. Ovo finišu. Finish. Finiš! Dođi mali, da ti ga uvali. Vodio sam... Dođi mali, da ti ga uvali. Svoju... Prc, prc. Dum. Dum. Od koje si pesme naučio reći ovih zadnjih par dana? A, Ti dao domaći? Dao sam domaći. Evo, znam, brate. Šta ovo znaš? Ovo si već radi? Koje bi? Ne, za pesmu, brate. Ajde, koje si? Znam pesmu. Kaže... Veruj mi. Zapli sam. 200 i nešto, svira ti taj... 200 Brate, 200 na sat. Krivinu 200 na sat. tebe je ubio, brate, Mene pazi. ubilo, brate. Tebe je ubio onaj Redford, kako se zove. Tad, brate. Ali on je boss. Šta je mene beš ubio? Ovako 3 strane neke, jel? Jedno, brate. A jesam. Šalim se, ja sam pobun dečač. Ali tipa slabija, ali... Oh yes. E, brate, ovo je priča neki fragment, nešto je dobro. Evo ga fragment, brate. Sad ćemo da pokoljamo još ovaj. Jos. Vum. Brate, Pa, gledaj ono sranje što je izašlo da... Vum, vum, vum. Što je izraslo, da nije cveće, ono pokupio. Vidi, vidi. Berke. Nema, to će nestane. Oh, fuck. Molim te se po... Ali šta je problem? Njima se regeneriše kill. Viš koliko se njemu regeneriše? Da, vidim, brate. Polako. Ne znam šta je to, brate. Polako, ima ih sad od 200 na sat, brate. A sad se ga jebali i jež. Pick up speed. Ili ne, brate, a? Ili ga nisu jebali. Ja ti ne razumijem, brate, bacaš to na sve njih i onda uzmeš ovog kom si najmanje skinuo. Brate, hoću... Da ga tepaš. Ovo su ozbiljna dečica, razumeš? E, tako su neka sranja mene ubili samo što kanju. Da. Brate. Dvojku. Ne, moramo ovo prvo da ubijem, nešto im puni health, jedin je. Mislim Ovo da sranje ovo je sranje im puni health. Jeste. Kako smo to lepo. Kako učinu. Ćao! Ćao, zdravo. Ćao. Ćao, zdravo i lepo zdraviš. Ali to je postežno toga. Jebem ti sve.
To slobodno sebe napadne, mamicu ti jebam. Što uradio? Sebe napadne. Ti znaš šta ja uradio. Ne laži. Ne laži. Samo lažiš. Što laži tu? Što laži tu? Da ti kažem, brate, znači mišići na levom palcu. Ali ti ne igraš paličan. Ko kaže? Nećemo to da otkrivamo. Nema kamerice, možda se zna. Sala inače ima samo 2 prsta da se What the f... Da li je moguće, brate? Palac. Ne, evo mi opet, brate. Ovo su 8. Ovo je treći, brate, razumiješ? Ovo je treći, razumiješ? Brate, znaš da mogu ispružiti ruku sad ti pričam. Jesi, brate, ovo je treći, razumiješ? Ovo ima novi, Ovo ima novi, znači, super. ali mama ima novi trik. Novi trik. Ne, ovo, Pitao se ja ono prvo gubio i onda si se ti odlučio skočiti. brate, čuj. Moram da se koncentrišem. A ovo ima foru da puni samo, ovo baca ovo s druge strane. Ovo ima Šta? foru. Ovo baca help. Ovo ima foru da jede gore. Brate, znaš šta? Viš ove kuglice da što padaju? Da. Što ću ti kažem nešto iskreno. Kaži nešto, ne. Samo mora pogledati. Jeste, svaki put kad mu skineš jedan help, brate, on izbaci kuglicu. Eto, još jedna interesantna stvar koju možda nisi primetio. Ma, bravo, brate. Ako Šta je ovo, brate? Ali, What the šta fuck, kažeš? boy? Što se uopšte trudiš? Šta? Jeste, sad već ima... Cik. Šta to? Možda i Mislim, ne, brate. ne, skidaš im nešto. Ovo treba bežati, brate. Ne, tuči ih barem, skidaš mu ovo. Ovo dobro smo. Da vidiš? Ma vidim, baj, ali šta je? Pa, nešto uglavnom ne znam. Vidiš? To tek tako. Sad dok mi imamo naš štir, sve u redu. A izgleda trebalo nađeš onog pravog. A što je u tome trik? Ali Jeste, mama evo ima viš novi sad si trik. našao pravo. Zar nije to fantastično? A da ti beži? A, ti si mislio da ćeš da me prcneš, rekao nećeš. Vidiš da ti se ogadila. Malena. Brate, ne psuješ, mislim, morat ću da te... Ne, opet! Sad znam ko je. A, kurac, znaš. Ovo je desni, brate. 100%. Jes. Veruj mi. Ne vem. Šta je to? Evo, brate. Ono ništa, brate. Ne, ništa, brate. Ne vem, ništa. Sam rekao da će... Te čuknu u glavu. Sam rekao, ovim pustim. Brate su. Šta? Šta? Ma dobro, brate, znaš šta ne skidaju ti? Ma, uopšte. Samo ti se čini. Brate, šta ko ovaj? Šta misliš? Evo opet namisliš? Ovaj. Ovaj. A? Znao sam, brate. Kakav je njuka? Sam znao, brate. Koliko od početka si ti znao, mislim, htio malo da stojiš. Malo, brate. Ja sam to nedoumici u stvari, ali... Jebem te usta. Šporka, ajde. Ovo Ajde, ćemo, zapamti ga, ajde, da zapamti si ga. igramo do sutra. Ne. Evo ga ovaj. Ne, što budeš toliko? Ovo je, brate, zato Nije. što ovo je, brate. Razumiješ da je ovaj, brate. U stvari, fora da uvijek U isti. stvari, možda nije. U stvari je fora što me Uvijek sad različito. cepaju jače, brate, razumiješ? Ovo ne. Ili je možda ovaj, brate. Ja, vodio sam. Devojku na svoju, posle ćemo Lepo pevaš. otići na jopa. He. Kao ljudi. Ovo Ali ne. izgleda fora 3 da ubiješ. Fora je, brate. Nešto je fora, brate. I will take your fucking damage, motherfucker. Sam kupio ovo strane što imam kabel. E sad ga zapamti, brate. Nema, brate, ti moram da ubijem sranja, razumiješ? Ma ja verujem, brate. Poenta je verovat. Povredio tebe.
Joj, sine, ovo je baš zajeban bio za dnevno. Ne, nego ispred sam se ja. Ne mogu da je zanimljivo, brate. Čekaj, ovaj ti bio zajebadniji nego oni prošli gdje si dva puta umro, healuj se. I can't, motherfuckers! A, znam, brate. Ništa mi to ne pomaže. Što nećemo će lifesteal nam to bilo? Ja jebi ga sada. Mnogo bi ti, dečeč. Jesi vidio? Iza ti bugove. Ona se dobro. Ajde, pokušam. Ne. Ti odbiješ pusu. Čekaj više. A ja bih volio da se o tome radi, ali se ne radi, brate. Mi smo ovdje uvanili smo cigarete. Popusti čovjek, šta da se radi? Važno je učestvovati. Što bi jedan moj drug, dobri, rekao, Važno je učestvovati, tako? bere 50% uspjeha. A jeste, važno je učestvovati, ja nisam ti kažem. Ti si mrtav! Da li je moguće ovo je, brate? Znaš ka, a mogu ja? Ne, brate. Izaberem sam. Izaberi. Ali fora da ih ubiješ 3. Misliš? Valjda sam Ja i dalje ne odustam od toga, treba sad praviti. sam naučio. A brate, dobro, možda se tako potrefili. Tako si. To je bilo u genima, brate. Brate, znaš o čemu se radi? Što smo na tako malo helta. Ali nemoj da koristiš hilu. Radi se o tome što sad ni ne mogu da koristim Šta? i da hoću. Što? Pa zato što je, morao bi da izađem iz borbe. Jem još 3 puta da gubijem. Ne, još ne. Aleluja! Pokupio je helu. Aleluja! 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 Ispao je neki sort koji je ništa specijalno. Ko znam? Mediocre. Opa, dungeon complete. Da vidimo. Dobili smo se premium. Aj, pred sada, jaja. Naravno, 4 zvezdice, maksimum. Yeah. To je ta A priča. što smo primio mi? Zato što smo dobili na poklon 3 dana premium. Znači, da. Sad gotovo. Dobili su i šest. Što tučeš jadno. Zmaje. Ispalo ti nešto. Obrne se. Izvedi se zub. Znate, znaš kako sam danas utripao da se klati zuba. Kad ono nije se klati. Kad ono nije se klati. Ha ha. Ha ha ha. Jo, spava mi se više nego leba. Šta, 10 i 25 sam. Brate, neko je ludovo sinoć do 8 ujutru. Jebi ga, neko je ludovo, a neko je spao. A neko je ludovo. A neko nema... A neko nema zub. A neko mi se klati zub. A neko... Neko se ne gleda. Šta ne razumiješ? Pa razumeš. Find the camera on Oki Island. Znači idemo pre toga. Šta je? Pa koji će ti kurac kad imaš 5 iskorištenih? Znam, brate, ali gledaj cenu jednog samo slota. A, nisam to izgledao. 15.000. Sine, pa jebali su mu. A, Dobro, ali za početak. Mighty 25. A ne, ući ćemo preko drugog. Penova. Ovo naš je
Mislim da nemam bolje. 21, 25, 20, ništa. 19, 16, 14, znači 20. Nema boljeg. Nema džabe ni za babe. 20, 18, 18, 20. Brate, to ti je dobro. Ostali ste valjda 18. Sad ćemo zamijeniti oko. To je to. Što zamijenio? Vrh. Vrh. Dobro. Što ćeš sad? Sad ću... Aj, brate, idi za... Idi ono drugo strane. Brate, koje druge strane? Čekaj. One, brate, svemirom. Sad kad vidimo nešto... Let me see... Šta sam tebe sel? Ovo ćemo da šalujemo, dobijemo 6. Malo li je? Dobro. A rank 1, žadni. Ne, sad ću ti pokažem šta je to. Šta ćeš s ovim oružjem radiš, mali level? Šta sam ih uništiš? Ali se pretvaraju u ovo, brate. Tu si maća. Ovo ćemo da iskoristimo. To su poeni. Jesi crazy, što to bavitiš? Each additional spark consumes one replicator. As long as the number of replicator is greater than 0, you gain 50% more spark solution. Bow generate. Pa ne me oba jebote. Šta Ne mi? stakuju se. Contain bonus sparks. Stakuju Koliko se. traje to uopšte? Stakuju se. Koliko traje? Stakuju se. Dobro, ako se stakuju, onda koristi. Šta, li samo dobiješ ili ti se poveća kao... Nemam pojma, ja sam ih već iskoristio 10-ak, brate. Vjerovatno se... ne znam. Ne stakuju. Pa, brate, nema šta. Koja je poenta onda kad nema vremena trajanja? Nisu. Odlično, sad ćemo još da nešto uradimo. Ne, ovo. Prodaš to, a? Ne, brate. S To tim se ne prodaje. S tim se pojačava, sad pošto smo oružje dosta pojačali. Ja, samo te pitam nešto. Što radiš to? Pitaj nešto. Što, brate, pojačavaš to oružje umjesto, da sačekaš kupiš bolje neko, pa njega. Ne, radi se, to nema veze s tim. A što to radi na svako oružje, a? Bolje oružje, brate, nego. Vidiš rank 1, rank... Ovo ćemo podignemo na rank 1. Ja se znaš. You need to upgrade maximum rank first. Dobro, sad smo ovo završili. Ovo ćemo da odradimo, da više na sljedeći rank. Pa i ovo, brate, odradi, potrošiti 1000, šta ima veze. Ovako, dobro. Sad je dovoljno. Ne, nisi shvatio, brate. Rank. Ništa, brate, da se odjevimo. To je bilo to za danas. YouTuberi, do sljedećeg puta. Peace. What's up? Hoćemo Siri da nas ne pogađaju, oni skidaju od sam